Sada ćemo vas upoznati sa Iskrom, zvanično najlepšom njuškom Beograda. Čućete zanimljivu priču i vidjeti koliko je Iskra zapravo slatka. Trenutno se nalazimo u najlepšem kafiću u gradu Beogradu, u Sugar & Spice-u, i sa nama je najlepša kuća Beograda, zvanično proglašena na velikoj izložbi u Kombak areni koju je organizovalo Kinološko društvo Novog Beograda. Sa nama su vlasnici najlepše kuće i sada ćemo čuti od njih kako je prošla izložba i kako su oni zadovoljni. Bilo je fenomenalno, nismo se nadali da se toliko pasa odazove, bilo je oko 200 pasa. Tu je na izložbi je bilo i rasnih pasa i mešanaca. Moj sin Marko je sa svojim psom Iskrom prvo pobedio u kategoriji od 3 do 15 meseci, pa su posle pobedili i u Best in Show, znači Iskra je proglašena za najlepšeg psa Beograda. Kažite mi, da li je Marko sam vodio Iskru ili ste mu i vi pomogli? Da, naravno, Marko je sam vodio Iskru. Ništa mu ja nisam pomogao, on je to vežbao i kod kuće, tako da mu to nije bilo teško. Marko, koliko ti imaš godina? 7. A Iskra? 4,5 meseca. 4,5 meseca. Znači Iskra je još beba, ali ti si veliki dečko, znači ti si sam vodio Iskru na izložbu, sam si prošetao sa njom. Marko, kaži mi, da li te je uhvatila trema kada si šetao? Ne. Nisi se uopšte uplašio? Ne. A kakva je bila Iskra? Da li se ponašala onako kako si ti očekivao? Da. A kaži mi, pošto si osvojio nagradu za najlepšu kuću, šta su ti rekli drugari kada si došao kući? I su te pohvalili? Da. Kaži mi, Marko, ko je najviše zadužen za šetanje Iskre i za njenu ishranu, maženje i sve što jedna kuća očekuje od svog vlasnika? Ja. Ti? Ti sve radiš oko nje? Da li je ljubav prema Iskri nešto posebno za tebe? Da. Ili Iskra spava sa tobom u sobi? Ne. Marko, čuli smo jedan zanimljiv detalj, kako se ti i Iskra igrate. Možeš nešto da nam ispričaš? Da. Ja i tata kad se dobacujemo lopticom i ona jednom je uhvati i onda mi moramo nju da uhvatimo, a ne možemo. I šta onda radite? I onda čekamo da nam se ona približi, kad ona približi je uhvatimo. Da li je Iskra umiljata sa svima ili samo sa svojim vlasnicima? Sa svima. Znači svako može da priđe da je pomazi? Da. A prema tvojim drugarima kako se ponaša? Super. Ekipa emisije Pet Friendly je izuzetno zadovoljna zato što je upoznala Nikolu i Marka, a i pored toga što su osvojili prvo mesto na izložbi, Nikola se bavi jednim jako zanimljivim poslom. Nikola, kaži nam o čemu se radi. Ja sam proizvođač japanskih prepelica, znači ja imam najveću farmu japanskih prepelica u Srbiji i moram da vam se pohvalim da mi, verovali ili ne, Marko već 2-3 godine pomaže u tome. Nikola, vi ste poznati kao donator. Nisam se nadao baš da ćete mi postaviti to pitanje, ja ne volim da pričam o donacijama koje radim, ali evo, pomenut ću samo jednu stvar, jednu donaciju, odnosno ja imam jedan patent, radim grejače za ljude koji su na peritonalnoj dijalizi. Univerzitetska dečja klinika u Tiršovoj je dobila od mene taj grejač i evo ja mogu i ovu vašu emisiju da iskoristim i da pozovem sve nedobitne organizacije kojima su ti grejači potrebni da mi se jave i ja sam voljan da i njima poklonim taj grejač. Hvala, Nikola. Hvala i vama. Kao što naš Marko hrani svoju kuću prepeličnim jajima tajno, tako ovde u Sugar & Spice-u možete kuću svoju počastiti sa nečim i to javno. Sa nama je Selena. Selena će nam reći sa čim to možete ovde da počastite svoju kuću. Kuću ovde možete uvek da počastite sladoledom, bilo da je leto, bilo da je jesen, bilo da je zima ili proleće. Oni su uvek dobrodošli, mogu da dođu i mace i sve ostale kućni ljubimci. Imali ste čast da vidite najlepšu kuću Beograda, tako da sada i vi možda imate ideju kako trebate da negujete svog kućnog ljubimca, znači uz prepeličja jaja
i sladoled u Sugar and Spice.